Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ja sam Valentina i danas ćemo pripremati jednu tursku pitu sa mesom. Ne treba vam ni kvasa, ni praška za pecivo, a vidjet ćete kakva će to pita biti. Verujte, sa same slike ćete poželjeti da je pojedete. Da vidimo šta mi je potrebno za tu pitu. Kao prvo moramo zamesiti testo. Imam tu od 500 do 600 grama brašna, obično sipam otprilike, nikad ne merim i hajde da krenemo. U brašno ću staviti za izradu pite jednu ravnu kašičicu soli, treba će mi 2 cela jaja, žumanac ću ostaviti za premazivanje, a drugo jaje ovako, znači 2 jaja cela i 1 belanac. Ono što ću dodati je 2 deci mleka, običnog, i krenut ću da mesim testo, a tu imam 100 ml vode i dodat ću po potrebi, jer trebamo zamesiti jedno glatko testo srednje čvrstine. Zamešano testo izvadite na površinu stola i na brašnu lepo izradite testo, umesite ga fino, da ono nema grudvice u sebi. Umešano testo formirajte jednu loptu od njega, posipajte brašnom i podelite na 4 dela. Od toga ćete napraviti 4 jufkice. Oblikovane jufkice stavit ćemo u jedan tanjer pobrašnjen. Stavite preko malo brašna, malo ovako trljite i pokrijte nekom ovako streč folijom ili najlon kesom i pustite da odstoji jedno pola sata. Dok čekamo da se testo opusti, pripremit ću fil ili nadev za pitu. Treba mi 300 grama mlevenog mesa, sami ćete odlučiti kakvo meso ćete koristiti. Ja ovdje imam mešano mleveno meso, a vi možete koristiti ili svinjsko ili juneće, a možete čak i pileće mleveno meso. Stavit ću to od 300 do 400 grama vam je potrebno. Imam tu 3 ovako srednje glavice crnog luka i mladi crni luk imam, eto, 3, 2, 5, 7. Znači, jedan ovako svežanj mladog crnog luka, so i začini. Sve ću ovo sitno saseckati i ubacit ću u mleveno meso. Nakon što sam iseckala mladi luk i crni luk, na redu je da dodamo začine. Dodat ću ovako 2 ravne kašičice soli. I dalje šta ćemo od začina dodati? Dodat ću crni biber, mleveni. Dodat ću malo kurkume. Začine dodajete one koje volite normalno. Ne morate pratiti mene za svaki začin. I ja ću dodati i đumbir. Možete dodati majčinu dušicu, možete dodati, kao što rekoh, ono što vi volite. I vaši ukućani, normalno. U ovu smesu dodat ću vrlo malo ulja. Malo samo. A otprilike 100 mililitra mi treba i 100 grama putera ili margarina. To ću da sjedinim, normalno da otopim na tihoj temperaturi. To će mi kasnije trebati kad budemo filovali kore. Ovdje ću dodati još i 5 kašike vrele vode. 5. Ne mora da bude skroz vrela, ali onako da bude topla. Baš. I onda izradite normalno sav ovaj fil.
Ko može da proba, probajte da li ćete još dodati so ili nećete, sve zavisi od vašeg ukusa. I onda možemo krenuti sa radom. Kao što vidite, fil je spremljen, mogu to ostaviti po strani, a evo vidite, testo se opustilo nakon pola sata i mogu da krenem da radim sa testom. Uzet ćete normalno brašno i jednu jufkicu i oklagijom, ako baš ne znate da lepo ono baš bude skroz tanko, nemojte se brinuti, jer baš i ne mora da bude previše tanko, a da vam pita bude lepa. Evo, kao što vidite, ne morate biti neki veliki majstor da to bude nešto mnogo tanka kora, a sasvim je dovoljno. I jednostavno uzet ćete brašno, posipajte po kori, sklopite je na pola, ponovo stavite malo brašna da vam se ne bi slepila i ovako na 4 i onda ćemo odložiti negde sa strane dok sve 4 korice ne razvučem. Ovo je poslednja korica koju sam pripremila. Vidite, nije to previše tanko, zato ne morate biti neki poseban stručnjak da razvučete kore. Ovde su ove 3 korice pripremljene i sklopljene. Puter ili margarin i ulje je sjedinjeno, otopljeno, fil je tu i možemo krenuti sa radom. Prvo što ćete uraditi je da malo koru ovako poprskate i da lepo četkicom razmažete svuda ulje i puter. Evo ovako, kad sam prvu koru premazala, uzet ćete normalno ono što smo razvukli, malo možete da istresete brašno ako ima. I sad otprilike negde ovako od sredine stavite, na prvu koru ne ide fil, evo tako dođe otprilike. Ako je možda malo manja, onda je rukama razvucite, da biste pokrili donji deo. Evo ovako. Višak brašna ne morate odstranjivati, ako vam je problem možete nekom suvom četkicom. Onda ćete ponovo naneti ulje i puter i normalno ponovo premazati četkicom. Fil ćete podeliti na 3 dela otprilike. Da imate ovako. Jer će nam trebati za 3 korice. Prvo ne filujemo, naredne filujemo. Stavit ću fil svuda po celoj korici. Preko toga ide ponovo korica, kao što smo i radili sa drugom. Stavite i otvorite normalno. Ponovite isti postupak i sa drugom i sa trećom koricom. Znači puter, ulje i fil. Evo ovako, nakon što smo razvili i isfilovali, odnosno stavili 4. koru i stavila sam normalno ulje i sve što treba i stavila fil, sad ćemo uzeti ovako malo rukama, napravite da kora bude, odnosno sve ove kore budu malo četvrtastog oblika i onda lagano počnete da uvijate.
malo pritisnite rukom i pokrijte ovo testo, stavit ćemo u jedan tanjir. Evo ovako zavijeno, je što lagano da prebacim ovde i kao što rekoh, pritisnite malo, pokrijte ili stavite u neku najlon vrećicu, neka odstoji jedno 15 minuta. Nakon 15 minuta uzet ću jedan papir za pečenje veličine pleha u kojem ćete normalno peći pitu. Okrenite na dlan pa stavite na papir. Možete malo rukom. A zatim i oklagijom lagano razvucite. Nakon što sam ovako ja istanjila, vidite pleh, sad ćemo prebaciti u pleh. Evo, uspela sam. Ponovo ispravite slobodno. Možete i oklagijom. Evo ovako, redno ćete uključiti na 180, 180 do 190 stepeni. Ono žumance što je ostalo, izručite ga preko i lepo premažite odozgo celu ovu pitu. Uzet ću ovako u zagrejanu rednu ubacit ćemo pitu na pečenje. Ohoho, pita je gotova, kao što vidite. Pogledajte kako predivno izgleda. Ja mogu da isključim rednu. I da mi izvadimo ovo. Pogledajte kako zaista ona izgleda. Sačekat ćemo da se ohladi, pa ćemo onda vidjeti kako izgleda njen presek. Evo, prebacila sam na dasku, pa možete rukama da kidate, a možete i da režete nožem, kako god želite. Ja bi pre sam da se ova pita ovako, evo tu smo je završili, da se otkida rukom, nego da se pogledate. Gledajte kako je to, pogledajte, gledajte kako je to šupljikasto, kako se to lista. Pogledajte kakva je to pita. Ja se nadam iskreno da će vam se ovako nešto dopasti. Nije teško napraviti jer ne morate praviti velike kore i ne morate raditi nešto što bih rekli da, ajto, profesionalac neki radi. Znači svaka domaćica može napraviti ovako jednu pitu. Ja se zaista nadam da će vam se svidjeti i da ćete pokušati. Oni koji se nisu prijavili na moj kanal, a sviđa im se ono što ja radim na mom kanalu, prijavite se, ništa ne košta, a meni mnogo znači, verujte, vaša podrška. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!